chambre, toi te clôtures, je ferai. Tu donnes ma dostie, tu donnes des frisbees, ça tout ça motive un sang. Opresno scufa, drugari strari, gli strumenti o con au. Se pesme stare, se pesme seme, bevamo i sve zbogas. Retrospektiva, sve nas kupi, jedno smo društvo nije. Retrospektiva, sve nas kupi, opet smo zajedno svi. Ne daj se generacijo, život je pred nama. Za ljubav i pesma, još ima rana. A ne daj se generacijo, nekog pesmi bude, ne zamećena mi. Sve smo vas pozvali, samo smo želeli, da smo ovdje skupani. Ako i kiksa u pesmi bude, molim vas ne zamećena mi. Jer sve smo vas pozvali, samo smo želeli, da nam jako tapše to svije. Retrospektiva, sve nas kupi, jedno smo društvo svi. Kao jedan! Retrospektiva, sve nas kupi, opet smo zajedno svi. Ne daj se generacijo, i omladinci, dobrodošli na igranke. Ovo je pesma koju je komponovao strogo namjenski, molim vas lepo, Anđelko Zaremski, ovdje prisutan. Izvodi se opet strogo namjenski svaki 10 godina na ovim retrospektivama. Ja se nadam da ćemo je do tamo negde 8-9 svi zajedno naučiti, pa će cela sala da peva. A sada da vas pitam, da li je neko od vas bio na dočeku nove godine u Adi, recimo 1937. godine? Nemojte da se smijete, ima ko je bio. Taj dan je jako bitan. Naime, osnivač ABC grupe je tog dana zaradio svoj prvi dinar od muzike. Dakle, prva tezga, kako se to zove, bila je za doček nove 1937. godine
u Adi, a taj muzičar je i ovdje prisutan. Čeka Perica Stavčević. Zabavna muzika u Bečeju, verovali ili ne, ima veze i sa Čurugom. Kako sad to rećete vi? Pa eto tako. 46. godine, ako sam dobro zapamtio, išao u Čurug Čika Moša. I video neka djeca se dobacuju. Nečim pogleda malo bolje, ono truba. Od tog dana pa do danas, malo truba, pa saksofon, pa truba. Momir Sekulić, Čika Moša. Tako idemo sa članovima ABC grupe. Na gitari Anđelko, narečani malo Bezremski. Meni su napisali bas svira Miodrag Živko, a ja pitam, a ko je to? E kad su rekli Tacko, Tađa, to je to. Vokalni solista, kako se to nekad zvalo, Rale Petričević. S oca na sina, kako to glasi ona narodna mudrost, član ovog benda dugogodišnji i više nego zaslužni, Bogdan Bogica Dunđerski, njega nažalost nema sa nama, ali tu je Zoran Dunđerski, njegov sin. I Rad Satila je svirao u ABC bendu, jedan od njegovih učenika, jedan od njegovih najboljih učenika, jedan od najperspektivnijih, najboljih bečanskih muzičara, za klavijaturama Goran Sađukov. Ovo jeste sala gradskog pozorišta, međutim, ipak je ovo igranka. Igranka može da počne, ako nekome muzika ne da mira, ustanite slobodno, neće vam niko zameriti. Prijatno!
sa njenom stazom nosi tužnu pesmu tu. Moje poli nikad neće proći, niko stiša takvu tu. Eto, plavi mrak se spušta, trača proći, nikad ne stat za prnjata. Večeras
Yeah.
Sada je na redu jedna grupa, usput, molim vas, još jedan aplauz kaže Zoli, hajde još jedan aplauz. Moram da vam se poželim pre nego pohvalim, vrlo delovala na mene ovim razgovorima prethodnih dana u pripremama za ovu retrospektivu. Sedimo, pričamo i malo pa neko kaže, e pokojni Cveja, a kako to kaže meni ovako? Nažalost pokojni Cveja, Stevan Cvejić, uz Anđelka Zremskog bio je osnivač grupe Spektar. Neću puno da pričam o njima, ima toga u Zolikinoj knjizi ko to tamo svira. Ja se nadam da su ove tehničke pripreme gotove. Dakle, slušamo grupu Spektar. Evo mene opet s vama. Još malo. Ooh.
Thank you.
Hvala vam lijepo, imamo još jednog pjevača, Ivan Pešinjanski. Ja sam Ivan Pešinjanski, ja sam u ono vrijeme došao kao gost, pa se zadržao jednu sezonu, što se kaže, peveo jednu letu. On čine popio česke vode i ostao je ovdje. Evo, čak posle i 30 godina i nekoliko, opet je ovdje sa nama. 40. Hvala lepo. 40. Prva stvar je Love Me Tender, inače Priestley je to svirao prvo. Why don't you
be the bride. Here's a chance to change the mind. Sada ide jedna grupa koja potvrđuje tezu da su bečanski muzičari, osim što su bili dobri, to čujemo, imali i dosta mašte kada su davali imena svojim bendovima. S obzirom da je ovo Panonsko more, a znamo da su Bečevci baš onako dobro lokal patriote, njima more nije bilo dosta. Sljedeći bend koji slušamo zove se Okean. Nećemo nastupiti u originalnom sastavu zato što nam je pevač Šanjika Sixtins malo je bolestan, ali red je da ga spomenemo. Znači, ovo je, nije baš bend iz Bečeja, više iz Bačkog Petrovog Sela. Pošto je ulaz besplatan, onda podnećete vi, odneli ste vi teže stvari. Što se tiče sastava benda, da najavim odmah da ne bi morao posle. Kao najbitnija osoba ovde, prvo onog koga niste gledali odavno, za bubnjevima, Dođelski Zoran. Što ga ja sakrivam, ne vidi se od mene, sad ću se skloniti, klavijaturista Nešić Mirko iz Bačkog Petrovog Sela. Inače, direktor banke u Novom Sadu, pa sad, ko hoće kredit? Mislim, razmišljajte malo o aplauzima i tako to. Ovo je ovde mladi entuzijasta koji mi je okrenuo leđa zbog... Tako je situacija. Babić, Stojan, u svim postavama, Solodno kamar, Bačko Petrovo Selo. Samo i tu se krije još jedna podvala plus, on je Banaćan. I na kraju, da ne bi bio jedini Banaćanin, evo ja sam tu. Siniša Jovanov, bas gitara. Znači, Crnogorac je. Mislim da niste primetili iz naglaska, ali sam Crnogorac. To svi odmah primeti. Evo, sad... Ako nećete ništa zameriti, i ako zamerite se šta je tu koja satnica je takva, ovi poznatiji bendovi nisu mogli da dođu. Izvinite, unapred. We'll be right back.
Ostao sam dužan, večeras sviramo tri pesme iz G. Prva je bila iz G mola, a druga će biti iz promenu iz G mola. I have often told you story, I'm all the way, I lay a lot of return. Waiting for the day when I take you out and sing a song, and maybe you will say, come lay with me, love me, and I will truly stay. But I feel I'm growing older, and the song that I have sung, the sound of a million going round. Yes, I've always been soldier of fortune. Of all the nights were cold, I walk through with you. But I'll face and how my heart has seen you standing here. Till blindness is fusion, it shows that you're not here. Now I feel I'm growing older,
soldier of fortune. Posle 25 godina nismo se videli, bukvalno nismo se ni sreli ni videli 25 godina. Molim vas, ako istrči neki pogrešan ton, nemojte da vam citiram Čoružane, ko zameri. Znate šta, hvala vam na aplauzu.
ostaću ja ovde i Stole će ostati ovde, ali ne zbog Bisa, nego zbog country benda. Sve joj izvini. Siniša Jovanov, novi konferencije. Iz Crne Gore u Vozni. Da se ne primećuje po naglasku da sam iz Crne Gore. Ele, bilo je jedna personalna promjena, ako se ne varam, i onda od okeana postaje country band. Meni je to bilo jako čudno, jako zanimljivo. Otkud country u Bečiju? Ajde, bilo je narodnjaka, ali verovatno je to bilo jako lepo dočekano i onako srdačno od strane komiteta, pošto su američke narodnjake svirali. E sad, šta, Siniša, ajde sad kad si već tu, šta imate na repertoaru, je li baš country? Pa ne, sve što se tiče, kad si promenio već Amerikance, jel da naše stare saveznike, prijatelje i tako dalje, mislim. Ne, pazite ovako, oni su nam jedni od najvernijih, ovako, koji nas posećuju bombarderima i tako to. Od 41. pa nadalje. Ali dobro, sad nećemo, muzika im je dobra, je, to je... Tako i ovde smo zbog muzike, dakle... Mi smo ovde zbog muzike. Pripreme su pri kraju, a vi pozdravite još jednom country band. Sad ću još malo nešto da pričamo. Ovako, iz naše originalne postave do koje ćemo doći jednom. Evo da vam predstavim članove. Ovako, prvo ću da vam predstavim glavnog odgovornog osnivača uz mene, naravno. Osnivač, glavni inicijator, najveći motor u našem orkestru country bandu koje ove godine slavi 24 godine postojanja. Gitara, harmonika i sve ostalo, Beretka Gabor. Još uvek srećno me oženjen. Pa mislim, ovako, ako ima neka tetka... Dobro, to ćemo posle na druženju. Da krenem onda tamo desno, nam šarmantnije ovako predstavnik country benda, mlađe Barna Atila, violinista. Inače, sin Otova Barne, koji je svirao klavijature nekad s nama u Okeanu, ovo je prethodna band što je već zaboravili. I svirao je sa Mačkom, isto. Nastavnik muzike, duboki bas. Bubnjevi, Serda Vacika. Moram da spomenu, pre njega svirao i Čekika bubnjeve i pevao, ali kaže stidi se, pa neće sve da se eksponira. Kao i ispomoć na klavijaturama, Aleksandrić, doktor Bogdan. Ja nisam bio član, na vjeta, malo ću da to nije. On nam je najnoviji član, kao mlad, snimili smo ga u band posle audicije. Posle tri vinjaka shvatili smo da je pravi čovjek za nas. E sad, dolazi mesto rezervisano za gitaristu. Originalni gitarista i suosnivač iz originalne postave country benda, nažalost je malo povređen, naš doktor Brusnija Janoš iz Bačka Petrovog Sela i narodni poslanik. Ovo dođe u zapisnik, narodni poslanik. E sad, tražili smo adekvatnu zamenu za njega, trebao je da bude iz Bačkog Petrovog Sela, da svira gitaru i da bude visok 2 metra. Posle više stotina kandidata koje smo na audiciji, naravno, preslušali i ocenili, prihvatili smo sledećeg kandidata, Babić Stojan iz Bačkog Petrovog Sela. Visok 2 metra.
A pošto je Banacanin, onda mora da ide naopako sve i onda svira gitaru levom rukom. Leva. E sad smo dosta stvarno pričali. Sad ćemo malo sviramo. Ja sam se predstavio malo pre. A predstavit ću se još koji put, ako Bog da. I wanna go home. I wanna go home. Oh Lord, I wanna go home. Last night I went to sleep in Detroit City. I dream about my mother, dear old papa, sister and brother. And I dream about a girl who's been waiting for so long. I wanna go home. I wanna go home. From the letters that I write, anything I find. By my day I made cars, by night I made bars. If only they could rain between lines. I wanna go home. Come and lay down by my side.
feel a healing moment mine. All I take it is your time. So help me make it to the night. Oh, I don't care who's right or wrong. Change of harmonika. Sad ćemo vam svirati jednu krajišku izvornu stvar. Just a second da čovjek se spremi. Ako imate nešto popijete, popijte. Da vam I'm a soul.
back of her, right back her in my arms. Well, if I someday, I can lose this awesome mood. Forget about the past and find somebody new. Until that energy comes in. Kao Patikus, svirao je violinu i vodio Luki bas i najavljivao je na radio ako B, C, B, Edge Dash. Hvala lepo. Hvala. Ako se niko nije setio, evo ja ću svim katolicima čestitam Uskrs. Nadam se da će zemlja da donese mir, zdravlje, sreću, spokoj i još ovakvih retrospektiva i evergreenova, klubova i tako dalje. I puno para. Vraćam. Sad ćemo vidjeti se namaste. Sljedeći bend je, ja mislim, ispred svog vremena išao svoje vremeno. Oni su počeli da šire i razvijaju takozvanu regionalnu saradnju, umrežavanje, sve ono što nas danas pokušavaju naučiti, oni su to radili. Ne zna se da li su iz Mola, ili su iz Bečeja, ili su iz Mola, ili nešto kombinovano. Uglavnom, grupa Zora, iz Mola i Bečeja. Mi nećemo dugo. Zamolio bi našeg vođu, a tu je među vama, da vam maše Sabine. Brano, budi drug. Vođa vam, znači Brano Kic. Idejni vođa rock grupe Zora iz Mola. Idejni vođa, Brana Kic, Zoran Stojšin, klavijature. Evo tamo lepi dečko, naš Vlada Jovanović, svira mesto Brane, Brane izlazi u želju, kaže oče da uživa. Jer nikad nije imao priliku da gleda svoju Zoru sa one strane, on je bio sobe. I kaže, ovo večer će to da uradi na ovaj način. Hvala mu što je došao, hvala svima što ste tu. Umjesto naših bubnjara, Bakoš Nandora Hatija, koji je u bolnici u Beču, on vas sve od srca pozdravlja, ne možemo brzo, pozdravljenje, pa će vjerojatno biti uke i on da se pojavi. Mišković Milenko, Sabo koga zna prezimenom imenom, ali sigurno je kao Mića Cepelin. Cepi! I normalna stvar, frontman, ja sam vaš, vi ste moji, Raša vas ljubi i idemo malo u tres. Thank you.
spržila crni leti, leti u noć, jutro sačekaj, svetlo će doć. Crni leti, leti u noć, jutro sačekaj, svetlo će doć. Za nas, mlade muzičare, željne da nešto sviramo, Suzy Q.
sve oni u to vasno. Bo priča na kanalu Zeta. Jeste! Gitarijadi. U pitanju je trio i oni se zovu Vatreni točak. Sok szeretettel üdvözlöm a közönséget, jó esőt kívánok és kellemes húsvét ünnepeket. Tudok hozzávenni Vatr Szabineka Muzicsát, malo preje koji je bio dole na prezentaciji knjige. Sam kao autor te knjige o priči o Bečeju. Znači, ovo je, mi smo nas trojica, Rudika, Matika i ja, zajedno počeli da sviramo 1971. godine. Posle je, su nam se putevi razišli, Rudika je ušao u Sigme, ali 75. godine smo se prijavili na gitarijadu, na jednu gitarijadu vojvođansku, gde smo osvirali ovu pesmu što ćemo i sad izvesti, uz veliku pomoć Vasikinog sina Arpada Čerpa. I želim puno još da kažem,
Želim to da kažem da sam izuzetno zahvalan. Do posljednjeg momenta je bilo neizvjesno da li će, da je moj veliki prijatelj Rudika za ovu priliku prevalio 1800 km. Krenuo je ući u 8 sati, nada je televiziji bilo najavljeno Bejavica sneg kroz Nemačku da niko ne kreće, on je ipak krenuo, stigao je skoro do Bečeja bez problema, ali između Kanjiže i Sente je imao razbio kola. Izletao je da jelen, tako da, ali nadam se da će uspjeti do povratka to da sredi. Meni je posebno drago zbog toga što na prethodne dve retrospektive nije moglo doći, sada je došao i pozdravite ga. Thank you.
da se mi sluša. Posle ovoga možemo reći da je ova retrospektiva imala i edukativni karakter. Ja se nadam da ima muzičara mladih tu, imali su šta da nauče. Ono što ne znaju, imaju koga da pitaju. A sada jedna grupa koja
je u svojim redovima imala pa jedno 20-ak članova kroz vreme. Kaže Mick Jagger u jednom intervju, samo da nas posluži zdravlje pa ćemo potrajati kao Sigma. Grupa Sigma! Ceo repertoar i ceo ciklus postojanja Sigme smo podelili na pevače. A pošto u prvom ciklusu nije bilo pevača, ja sam bio pevač. Postavili smo situaciju onako da ko zna da izgovori The Beautiful Someday, taj će biti pjevač. Kažem Šanjik i kaže beautiful Sunday. Šanjik kaže beautiful, nisi to već. Probam ja ovaj basistu, kažem beautiful, tek to nije dobro. Mante se ljudi, ajde mi da sviramo. Prvi pevač je bio, posle mene, Jančeka Kupčo. Šapaju jutro gondolom Kodak i noc sam ošao kvitere i nišo zora perego pomo. Ne sretnim oko kura regali tamo, sretnim oz evlike i evlarejteni. Deo imo kuro čok pere i pere i čati ništo vav se vede. Nem tudom, hogy elhiszed-e én, fájó szívem örökké díj. Álmaimban téged látnak, itt tarom, a végén zárnak, nem tudom, hogy elhiszed-e én. Ha majd egyszer tárnak, nem bírom tovább, ezt a fájó dús emlékezés. Elmegyek én akkor, tovább állnak én, mert a szívem magányos szegény. De elviszem én magammal az emlékeidet, hogy ne lássam a lassan betűkó szemeket. Utoljára drágám, azt kívánom én, hogy te lássam nagyon boldog én. De elviszem én magammal az emlékeidet, hogy ne lássam a lassan betűkó szemeket. Utoljára drágám, azt kívánom én, hogy te mással nagyon boldog légy. De nem tudom, hogy elhiszed-e én, álljó szívem örökítéjén. Álmaimban téged látom, én karomban égen zárnak, nem tudom, hogy elhiszed-e én. Majd ha egyszer drágám, nem bírom tovább, ezt a fájó hús emlékezés. Elmegyek én akkor, tovább állok én, mert a szívem magányos szegény. De elhiszem én magamban az emlékeimet, hogy ne lássam a lassan felkőkor szemeket. Utoljára drágám, azt kívánom én, hogy te mással nagyon boldog még. De elviszem én magammal az emlékeidet, hogy ne lássam a lassan felkőkor szemeket.
nema više rad i jutro mir da se malo konferansa od Čikika. Ovo je jedan stvarno važan moment. Jedan član naš večeras nije tu bio i na prvoj i drugoj retrospektivi. Danas nije na trećoj. On je pokojni, godinu dana je prošlo. Nema našeg Pićuke Blažanika. Međutim, evo, takođe iz pijeteta, tu je naš Deneš, sin, koji će nam zamenuti uspomenu na Pićuku. From the throne, I know you feel dumb.
pedig egy himnusz fog következni, ami biztosan mindnyájan tudjátok. Van egy temerin, ami nincs olyan messze tőlünk, hogy ilyen csak. Hajduk János temerinből jött, és itt van a becsúlyom. Egy része. Gyöngyhőre. Yeah.
Ja volim, ja volim, ja
leži kao u stupu. Ime moga grada nije važno, najveći je on za mene, jer u njemu žive oni koje volim ja, volim ja. Ime moga grada nije važno, najveći je on za mene, jer u njemu žive svi oni. Bila je jedna pesmica koju smo svirali pri kraju igranke. A to je bila jedna lepa pesmica koja se odnosila na devojke. Znači, ko je mogao da uvati u toj pesmi nešto? Pesma se zove Ti se stidiš. Autor Gubi Đorđe, a njegov dubler Raša Berak. Really sweet.
Sigme su bile kao Feniks, padale su, ustajale su, pošto ja uvek sedim, a ostali dolaze, tako. Hoće im se bagu kad jo, teci ga zmeo da. To jaš pek vam fizbe. Šonko, a címeket hagyják meg, aztán majd megyünk. Rúdi! Htel bih nešto da kažem u vezi ove pesme koju ćemo sad odsvirati. Ova kompozicija je bila 82. tri četiri nedelje na tom Fisti Radio Novog Sada. Snimili smo je i jako je lepo uspelo i nikad posle nismo izveli u živo. Zbog toga što je falio ženski vokal, pratnja i što Kasika, moj veliki prijatelj, nije te dopeva, ali sad hoće, tako da smo ga ubedili. I skupili smo čak i žensku vokalnu pratnju, pa bih želeo da predstavim Radosavu i Tamašu. Tamo dole, sa desne strane, je ženski vokal. Goku Sadžakov i moju sestru Izabelu Čota. A ima i treća. Ovako bi, ne znam da li su malo pre predstavili našeg velikog prijatelja i pomagača na saksofonu, Farkaš Belu. No, tako je. Crni Bela. Iz Marata. Farkaš Bela, trepečan. A što ima rakiju? Zamislite me, koje su ove pripreme. Thank you.
Santanu, recimo. Može Santana? Može! Tripolski, može Santana? Moram zapisati za mi je mužika. Thank you.
Bečanske zabavne muzike, bile su ovo Sigme. Živi bili, vidimo se u istom sastavu za 10 godina. Fejo, Fejo, ostali, Fejo. Ostali i Gitar. I Kristine, jedna već skrema stupila. Glory, hallelujah.
Never stop the world.
pomoć. Redom svi predstavnici večerašnje retrospektive. Puno vas ljube, zahvaljuju, vidimo se ponovno. Hvala vam od srca, laka vam noć i prijatna. Nekom ostavimo dugo u spomenima, da vam se sve što je bilo loše, bacite kroz prozor. Laku noć. Yoshima-dana.